Cale, pre nego da te pitam, još jedna je tema bila interesantna. Pogledaj ovu ogradu. Ovo su bizarne stvari. Ovo su stvari koje mogu da se reše za 3 sata. Ova ograda je do tamo urađena, ova do kraja. Da je urađena do ovde, do kraja, to dete ne bi moglo da sedi. Evo, tu je sedelo. To je jedna bizarna stvar koju mogu da reše za jedno popodne. Drugo, da stave tamo na... Mislim da se ne slažemo po tom pitanju. Ajde. Ograđivati nišavu. Ne, samo tu. Ništa nišavu. Sve jedno, nišava je opasna. Nišava je opasna i naniže. Ne, samo ovde, s obzirom da je slučaj ovde. Ovo je njihova parcela ovde. Onog dana kada se udavio ovde migrant Sirijac, iste večeri su u Nišu jednu baku vadili iz nišave, po istom tom visokom vodostaju i na sreću uspeli da je izvade. Znači, ograda ne rešava problem. Rešit će ovde. Na njihovom zemljištu ili, ali šta ćemo... Ali ovo je primer da hoće nešto da urade, makar to. Dalje, zašto nas ne obaveštavaju? Mislim da bi im samo dalo povod da se vade sa tim nekim sitnim tehničkim pojedinostima. Nišava ima 80 km do Niša. Zar ne može čovjek da nastrada kad traktorom gazi Nišavu kad pođe na svoju njivu? Zar ne može lovac da strada dok peca ribu? To se postoji, se ti govoriš o uzrocima. Da, dobro, neka tabla, makar mi govorimo o Piroćancima, ništa, nek se bore za njih. 10 tabli odavde do tamo, ne prilazite Nišavi, kad je... To su tehničke stvari. Nenade, ti znaš da ti i ja smo već stari ljudi i znamo... Ti si mlađi od mene, nemoj tako. I znamo šta je oprez i šta je velika voda, to... Ko će da objasni deci, pogotovo što su ona u tom uzrastu od 10 do 20 godina, to ti mladi ljudi skloni dokazivanju, skloni proverama svojih nekih sposobnosti i glupim šalama. Tako je. Znači, dok postoji taj visoki vodostaj, postojaće šansa da se neko udavi. Sale, to treba rešiti. Ovde, na ovom mestu gde ti ja stojimo, je prošle subote bio pukovnik koji je govorio i koji mi je rekao detalj na koji si ti također reagovao, a to je da je bilo planirano po prvom projektu, on čovjek radio bezbednost u korpusu, da je bilo po prvom projektu planirano da Nišava izađe tamo negdje, da. To su stvarno tehničke... Ne, ali pustiti kanal kroz centar grada, to si ti rekao, gde ljudi žive. Moglo je to da se reši, ali to opet ne iznuđuje ova rešenje, osim onog rešenja da Nišava radi tako. Jer neko je u startu, kada je pravio projekat i gde je osmislio rad centrale, znao da je to velika voda i da Nišavski kej za Nišavu i za ljude koji su ovde predstavljaju opasnost. Zato je napravljeno ogromne investicije napraviti i onaj kompenzacijni bazen. Ogromne investicije. Pa zašto ne radi kupalište? To su sve pitanja na koje neko treba da odgovara i koje ne bi trebalo da se postavljaju u jednom velikom srpskom gradu. Uložene su grdne pare tamo. Naravno. Zašto to ne radi tako? Znam šta će reći rukovodici hidroelektrane, će reći da oni zavise od dispečerske službe, zavise od ovo i u suštini ljudi prvo ugrade u ta pitanja koja treba postave strah za svoje mesto, za svoju poziciju, a to nije dobro. Saša, počinje kiša da pada, tvoja poslednja poruka. Moja poslednja poruka, gospodo koja ne želite da vratite rad hidrocentrale na onaj normalni rad, vršni, kada Nišava nije reka ubica, razmislite da li biste svoju decu i unučad pustili pored Nišave takve. Samo o tome razmislite i razmislite šta će se desiti i koja će vaše osjećanje biti kad se to ne daj Bože desi kome ili vašem detetu. Jer će se dešavati. Dešavaće se. Ako stanje ostane ovako, dešavaće se. Saša, hvala ti. Molim. Vidimo se. Ajde, živio. Pozdrav. Ode, Sašo.